Rijeka, imamo situaciju da imaju dubinu kadra, da ti imaš recimo Selahija koji igra, na klupi su Hođa i Bande. Strašno. Strašno. Ti si u momentu kad je krenulo klizit, kad je Hajduk počeo stiskat, ti si ubacio Bandu. Super. Dao Bog svakome takve opcije na klupi. Želim ti reći, možda oni još nemaju tu dominantnu figuru. Pjaca je taj, ali još nije, pričali smo i o njemu, još nije na toj razini, trebat će. Imaju toliko različitih opcija da možeš kuhat, da možeš uvijek nešto okrenuti, da možeš dobijat utakmice. I zato ja mislim da Rijeka je ozbiljni kontender.